Dobar dan ljudi, ovdje King Dakar. Ovo je epizoda broj 5. Preživljavanje za početnike. U trećoj epizodi sam rekao da ćemo ići da gledamo ove tamo pećine i ići ćemo. Idemo sad dole. Da vidite ovo. Jako dobro. Baš mi se dopada ova mapa. Uopšte nisam znao, znači imate okvir za predmet i stavite tu mapu na taj okvir i bude kao cijel blok. Jako dobro. Ok, sad idemo dole. Samo da uzmem malo hrane. Ovdje je puno. Ovako, hrana. To mislim da će nam trebati i ovaj čamac ne treba. 3 pijuka. Možda jedno ovo. Sekiru. I to je to. Da ovo. Da još nam se našao onom čestu u selu. Aj napravit ćemo mi nešto od neki oklop. Od ovoga mislim 1, 2, 3, 4, 8 i ostane mi 5 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ovako ću 8 ovdje, dobijemo ovo 2, 3, 4, 5, 6, 7. Napravit ćemo ovo tako, neka tako bude. Ide ovdje. Ok, krećemo. A taj smaragd sam dobio tako što sam trampio sa seljakom 20 žita za jedan taj. Isplati se. Mada ne znam baš zašto mi treba taj smaragd. Vidjet ćemo, možda mi zatreba za nešto. Idemo. Znači prokopamo ovo. Treba će nam baklji. Neće budemo u mraku. Tako da, evo ga, baklja. To ima još. Uglja ima najviše ovako u žilama. Na jednom mjestu, znači ima ih jako puno. Da mogu da se vratim tuda. Okej. Lepa prostorija, ne znam da li vidite vi to. Nijem put odgore ovamo. Da. Evo ga. Ovo sam tražio gvožđe. Gvožđe sam tražio. Radit ćemo mi mačeve, šta sve ne gvožđa. Upaljače. I tako to. Ajde, imamo i skroz da, ajde ga još tamo učinu. Neće sad. Važnije mi gvožđe od uglja. Za uglj mogu da se vratim na one planine. Tamo ima onako da viri na liticama. To mi se dopada kod amplifikovanog. Ajde. Samo da se ne pogubim ovdje. Valja neću. Kopat ću gore pa. Šta bude. Ajmo. Koliko imamo 15? Dobro, treba će nam još. Ajde, idemo ovome. Baš ima puno nešto gvožđa, ovako nikad nisam nalazio pećinu ovako puno.
Možda jedno dve, tri žile i to je to. Ovako puno. Znači preporučujem amplifikovanje mod za bolje kompjutere. Za laptopove baš i ne, ali jedino ako je neki jako dobar laptop. 100.000. Da sam vidio neki. Sad ćemo da vidimo. 100% je to bilo nešto. Što gledamo, evo ga tamo. Znam je da je nešto bilo tu. Trebao sam ponesem baklje, ali... Dobro, sljedeći put kako je išao. Što je ono tu? Lava. 100% lava. Pas kad jeste. Ne znam baš da li je se lesi. Evo ko će mi biti bolje da učim dan. Samo pazite se ne zapalite, ako se zapalite nemam spas uopšte. Teoretski šanse nema da preživite. Ali ovo je dobro. Ovo je peći mi se tako dopadaju. To će biti dovoljno za 10 dela. Puko mi kramp. Ovako. Evo i tamo neko svetlo. Ako vidite. To tu. Znaš šta? Ja sada ne bih da se zavlačim u pećini jer neću znati kako da izađem. Tako da ja idem malo polako kući. Mogu da gore, ali tako? Valjda. Koliko me paćenje služi, mislim da idemo ovdje. Pao sam od gore, to znam. Okej. Ovdje idemo naprijed. Nemo skopamo. Evo ga, dan. Jej. Okej. Morat će i ovdje napravim ako prolazite ovdje. Možda i ovdje vrata jedna. Ne znam sad. Okej. Stavit ćemo ovo da se topi. Gvožđe. 42 rude gvožđa. Treba će nam još drveta. Tako da... ne znam šta ćemo sve. Inače, ovaj obsidijan sam našao u selu. Ajde napravimo krevet. I toga neće biti dovoljno. Nije mu dovoljno
drveta. Sad imamo. Ovako. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I evo ti krevet. Ok, ovako. Krevet ćemo postaviti... Ajmo, ovdje mi je zapravljanje, tako to znači, ovdje mi je ovako, za stanovanje. Ovdje ćemo. Ok. Idemo sada da istražujemo sve čamcem, malo okolo da idemo koje močvare. Čisto imamo šta ima. Ovako, evo. Ja volim ovako lokovanje da udanem. Oni nestanu. Idemo. Vidite ovdje već one. Imaju ovdje pećina. Tu. Vidite ovako na ovaj ovdje ugalj, ako vidite, ne znam. Ovaj ćete malo da vidite, full screen. Ovo ovdje, tu. To vam je, to mi se topilo prefikovano. Jebate, šta je ovo? Evo, bez veze sam pravio kuću. Kako debil. Kako dođemo do onda. Ovo je jako visoko. Mislim da nije unutra veštica. Aj. Da se vratim ja kasnije tu. Kasnije ću se vratiti. Ne. Nemoj udariti tamo. Jebem ti. Izgleda da idemo tamo. Mislim da ću malo drveta da se uspenjem do gore. Ok. Ovako. Ovo će mi biti sasvim dovoljno. Uništit ću cijelu tu kuću, to šta će mi. Ovo je jako duboko, pogledajte, skroz dodali, evo. Odavde dole, baš se veštica natrošila. Okej. Joj, kotao. To bi mi uštevilo tako puno truda. Jej. To. Ok. Ajde uništimo krov. Dopada mi se ova kućica, onako mala je. Lepa je. Udobna. Meni se baš dopada. Ja sam napravim kao imitaciju te kuće, ali danas mi je video, tako da sam zaboravio kako izgleda. Ovako. Ja imam ograde baš puno. Tako da, znate šta, možda me ovdje ne treba što uništavam. Mogu sam lijepo ostaviti, kad se veštica vrati, da mi pravi napitke. Ali dobro, nema veze. I ove stepenice, to mi treba. Ovdje ako nešto padne dole, piši propalo.